Ako razmišljate gde biste proslavili novogodišnju noć, Hotel Fontana u Vrnjačkoj banji može biti vaš izbor. Pored prijatnog ambijenta i specijalnog menija koji se priprema za to veče, za dobru muziku pobrinuće se Slavko Banjac i Vesna Zmijanac. Mi smo pripremili jedan paket usluga za naše goste koji su rešeni da novu godinu dočekaju sa nama. Paket podrazumeva dakle trodnevni boravak, odnosno tri noći sa dve svečane večere, svečana večera za doček kada će goste zabavljati Slavko Banjac i svečana večera za reprizu 1. januara gde će goste zabavljati muzička zvezda Vesna Zmijanac. Veći deo smeštenih kapaciteta je već popunjen, dakle ostalo je još par soba. Ja evo pozivam sve one koji nisu rešili gde će za novu godinu da dođu u Fontanu, a naravno bit će prostora i da eksterni gosti koji ne spavaju kod nas prisustuju samo svečanim večerama, pa ih eto i njih pozivam da se informišu na našim kanalima na koji način mogu da obezbede svoje mesto za, obećavam, najluđi i najbolji provod za doček nove godine. Hotel već odiše novogodišnjom atmosferom, a pored tradicionalne novogodišnje jelke od božićnih zvezda, tu su i pokloni, dok se vredno radi i na pripremi menija za novogodišnje veče. Pored dobre zabave, izuzetne muzike, same te neke atmosfere koje nas očekuje za novogodišnje praznike, gosti će uživati u posebnim specijalitetima naše kuhinje, koji se već pomno pripremaju, već se uveliko radi na tom meniju. Meni će biti jedno veliko iznenađenje. Nadamo se da će pozitivni utisci vladati nakon samog tog probanja. Smešten u samom centru Vrnjačke banje, ovaj hotel izgrađen je još davne 1965. iako od 2017. godine, kada je privatizovan Sija novim sjajem, zadržao je stare vrednosti, kvalitetnu uslugu, višegodišnju tradiciju i najbolju lokaciju.